Skripi sneg dok hodamo. Kad to nismo čuli. Skripi. Gore pruga. Šarganska. Osmica. Jeli mi to? Šargan pruga. Šargan pruga. Je gore. A tamo je gori Petrov časni krst. Nazdravlje mi to. Čekaj, snimam Petrov krst. Evo ga. Gore. Vidite. Eto, preznaj se. Bilo hladno, sad vrućina. Sad smo mi ispod pruge. Ovdje iznad je pruga. Odande smo došli. Idemo. Šetamo. Hvatamo vazduh. A snijeg skripi pod nogama. Eto. Sad ćemo ispod pruge da prođemo. Ćao. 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 Radovan. I Zoja. Šetaju. Časni krst. Evo se imaš noću po svijetu. Noću po svijetu. Što ne izlazimo, ima medveda, vukova. Tunel! U tunelu! I gore nekad iše vosihu, cihu. Ono prođe nekad i sad kad ima neko da organizuje da ima. Da, kaže Ilija, skoro je jedan strana sam zakupio ceo voz i platio sve. Više osoblja bilo nego putnika. Samo jedan. Kamenograd. Da. Samo jedan, do Višegrada. Jedan putnik bio. Eto. Tako, sad ćemo mi gore, a? Na prugu, pa krug do kuće. Nazad. Evo, čekaj malo okoliš. Tunel iz kog smo izašli. Uf, zavola me ruka opet. Idemo ovom. Ne more. Rado onda vuče ženu uzbrdo. Još to lepo stvar. Za slikam. Hajde, ćao.